Dragi posetioci, žiri pete godišnje izložbe stoke završio je sa glasanjem. Imamo čas da objavimo da je pobednik ovog takmičenja i dobitnik nagrade Big Joke Bifteka, veliki crveni. Gospodin Biftek, molim vas da dovedete ovamo velikog crvenog. Sa zadovoljstvom. Što je sa svetlom? Šta je to? Ostanite na svojim sedištima, odmah ćemo to popraviti. Eto vidite. A sada? Hej, pa gde je veliki crveni? Nestao je. Veliki crveni je kidnapovan. Zovite policiju! A znate li možda ko bi hteo da vam ukrade bika, gospodin Biftek? Izgleda da je to telo nekog usamljenog kradljivca. Kasno stižeš, draguljče, sve je pod mojom kontrolom. Šta je to? Šta je to? Ovo je vrlo jasan slučaj krađe bika. Sada ću da rekonstruišem krađu. Ja sam veliki crveni. Stojim ovde, a šta se onda dogodilo? Nestajete. Ali kako da bik od 1000 kilograma nestane? Pa to je moj, veliki crveni, moj bik. Io. Ja, usamljeni kradljivac. Video sam ih. Usamljeni kradljivac je oteo velikog crvenog. A to je protivzakonito. Šta stojiš tu i ceriš se, draguljče, na posao i ne vraćaj se bez mesa, jasno? Jel jasno? Ova gomila govedine će mi doneti mnogo love. Ne želimo da kršimo zakon. Pa to je poručnik, Raguljče. Ti jeste, ne plaćim te. A ja te tebe otarasim. Stigli smo! Onaj glupi draguljče me ovde nikad neće pronaći. A ne! On je napolju! Ništa! Sigurno mi se priviđalo! Tako, neće moći da se probije! Hva? Jesi li to ti, draguljče? Jeste, uhapšen si. Dobro, predajem se. Sad čekaj tu da uzmem kaput. Sad idem po šešir. I čizme. I vrlo tiho odlazim. Debelo sam ga prešao ovog puta. Da, to je nemoguće. Ali jeste. Sredio sam ga. A sad da se malo ohladim.
Da, ovo je već bolje. Hej, stator sad radiš? Dragujče! Jeste, hapsim te. Poručniče, počinješ da mi dosađeš! Hajde, moziću, požuri! Čekaj malo! To nije bio voz! To je bio... Ako ne mogu da pobegnem u brzom kamionu, pobeći ću mu pešice. Nikad me neće naći u ovom mračnom tunelu. Srećam, ovaj tunel vodi do starog rudnika. Konačno sam bezbedan. Dragulče me ovdje nikad neće naći. Poručniče Dragulče, želim da vam čestitam što ste uhvatili usamljenog kradljivca i vratili velikog crvenog, mog bika pobednika. Hvala vam, gosem Biftek, to sam i zaslužio, ali ne treba da zahvaljujete, zato policija i postoji. Vidiš, Dragulče, kako sam sve sam sredio. Jel vidiš? Sam. A šta mu je sada? Njao! Zaustavite ga! Skinite mi s vrata tu govedinu! Dragulče, učini nešto ili nema policijske značke! Jao! Pomozi mi! Jao!